Aj, pozdrav dragi moji jehovci, dobrodošli na YouTube, drago mi je da ste ponovo na ovom kanalu i mislio sam da neću morati da se javljam više jer znam, apsolutno mi je jasno da sam preterao i šta da radim, ali ovom prilikom sam hteo samo da čisto dam jednu kratku izjavu kada su u pitanju ličnosti koje se nalaze na ovom kanalu, dakle koji posećuju ovaj kanal, koji su subscribe-ovali, abonirali ili kako se to već kaže i koji ostavljaju komentare, koji su tu da kritikuju ili da hvale ono čime se mi bavimo ovde, o čemu se radi. Dakle, svako ima, jel što se kaže, slobodnu volju do jedne izvesne granice, kao kod Jakove i kod Džizusa. Imaš ti slobodnu volju, ali do jedne izvesne granice. Što je razumljivo, jer ja sam hteo ovom prilikom da zamolim svakog onog ko je na ovom kanalu i ko ostavlja komentare, da ti komentari mogu svakako biti kritički, dakle što se tiče kritikovanja ili pohvale, svejedno je da li neko pohvaljuje i povaljuje nekog ili kritikuje i kriticizira ili kako se to već kaže, ne znam baš da se odrazim što bi rekao Hera Žika. Ali primećeno je da se neki stvarno izražavaju krajnje vulgarno i nepristojno, što nije u redu. Ja sam čovjek ulice i ja u svom privatnom životu znam i da okinem dobro, da psujem i tome slično, ali se trudim da ovde na ovom javnom prostoru budem, što se kaže, iole kulturan, da ne koristim vulgarne reči i tome slično, koliko god da sam nekad iziritiran i da bi bio u stanju svašta da kažem. Naravno da to onda pokušavam da kontrolišem i da budem smiren. Također komentari tipa drago mi je da se desilo neko ubistvo, nečija smrt ili tome slično, nikako nije u redu i nije primereno. Dakle, kritikovati nekog u redu i biti nekom drago kada ga vlasti progone, dakle konkretno mislim na Jakovinu organizaciju, ja sam zato sretan što se u nekim državama Jakovina organizacija stavlja pod mikroskop i što počinju da je proganjaju kao takvu. I što im naplaćuju koje kakve kazne za kriminalne radnje kojim se oni bave. Ali nikako nisam pobornik toga da bilo koji jehovac trpi nasilje, da, ne znam, trpi fizičku bol, da doživi neku smrt nekoga ili da pogine ili tome slično, to apsolutno, verujte mi, koliko god da to zvuči paradoksalno, ja to ne želim i to je protiv ljudskog razuma. Dakle, niko ne treba da bude kažnjavan na taj način ili da se nekom dese neke jako loše stvari. A to što određeni jehovci idu u zatvor za ovu organizaciju, to je tragično i tužno, ali to je sastavni deo tog jehovskog života, oni to žele i oni su tako dresirani. Glavni krivci za to su njihove vođe, takozvani prevaranti, vodeće telo, grupa matorih bezobraznika i smradova iz Warwicka. To je problem, to je ceo problem. Tako da ako neko primeti bezobrazne komentare, vulgarne ili tome slično, molim vas da mi nekako javi, jer ja ne vidim te komentare odmah. Ne vidim ih često uopšte. Neke komentare ne znam ni da su napisani. Stvarno pojma nemam. I onda kasno to primetim, što ja znam, neko misli možda eventualno da se to toleriše, ali ne toleriše se i bilo bi dobro da mi svako
ko primeti neki takav bezobrazni komentar, dakle ne za svaku sitnicu da se sad naljutim i kažem ja idem, ne znam, zato što ovo ili ono. Dakle, osoba koja mi je poslala informaciju i koja je rekla da ukoliko ja ne blokiram nekog da će napustiti ovaj kanal, napusti kanal slobodno. Nije nikakav problem. Nisam ja nikog tu obavezan moliti da bude, niti je neko obavezan da tu bude, ali ja jednostavno nije u moje moći da vidim istog tog momenta. Tako da, mislim, onda mi prvo skreneš pažnju, ili ne znam kako, pa onda, ali sad, ljutiti se, ne znam, za svaku sitnicu i, znači, ko ne želi ovde da bude na ovom kanalu, ajmo, vozdra. Kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ćao, piči na drugi kanal i nema problema, ili uopšte, baš me briga na kraju krajeva. Tako da, ja se izvinjavam još jednom u moje ime i ime moje firme, Jakovini svedoci info ovog YouTube kanala. Oprostite, dragi moji, ako je neko bio povređen i uznemiren vulgarnim izražavanjem osobe koju sam morao da blokiram, i to će biti uvek tako, kogod se bude tako izražavao vulgarno, nestaće i bit će blokiran sa ovog kanala i to je to. Ne kažem da će se njegov svet srušiti, ni da će mu ići teško u životu, ali jednostavno neću dozvoliti ovde nikakva takva ponašanja. Dakle, a što se tiče daljih kritika i tome slično, samo slobodno kritikujte i to je to. Recimo, bio je jedna dijabola, Dragan Mijatović, kojeg sam isto blokirao na kraju, jer je krajnje nenormalan, nepristojan i bukvalno stoka od čoveka, koji se usudio da ostavlja debilne komentare na video jedne životne priče devojčice koja je umrla od srčanih problema, operacija, dugogodišnjih i tako dalje. I onda se pojavila također osoba koju nisam blokirao, ali koja valjda nema dovoljno pameti u glavi da mene naziva đavoljim oružjem i oružjem u đavoljim rukama na video koji sam ja snimio kao novogodišnju čestitku sa mojim detetom. Dakle, mislim, ajde je bilo koji drugi video u pitanju, ali tako da, šta reći, a ne zaplakati. Drugari, još jednom, sretna vam nova godina i čuvajte se i budite zdravi. Čujemo se. Ćao.